Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Srećan rad. Hvala, živi bili. Ima posle. Evo, radimo pomalo, čačkamo. Jer to može malo i da izgorite. Pa... Jel imate zaštitu neko ili... Ovaj... Majstora ruke snažne. Jeste, baš tako. Treba da se vodi računa. A ovde zagrevamo. To ga zagrevamo, da. Nakovanj kao sudbina. Malo da snimim, pa ćemo da razgovaramo malo. Sertifikat, kovačka radnja. Kad je to bilo? Ja mislim da imaš datum. Da. Je to vaš sertifikat? Da, da. Proizvodi starog zanata. Da.